Dobrodošli, dobri moji ljudi na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim čitanjem. Danas radimo temu šanse koje vam stiže u narednih 48 sati. Dakle, vrata sudbine se otvaraju i vidjet ćemo kakve promene nas čekaju u tom periodu, bez obzira na to dakle, kada gledate video, od trenutka kada gledate video pa narednih 48 sati. A ukoliko želite detaljnije analize, detaljnija tarot čitanja, možete da mi pišete na Viber, Whatsapp. Broj telefona se nalazi na ekranu, a u opisu videa imate i link do moje Ko-fi stranice preko koje možete direktno da naručite i zakažete svoje čitanje. Hajde da krenemo sa današnjom temom. 3 grupe karata, 3 kristala. Za grupu broj 1 odabrala sam ovu kartu i aura, Rainbow Aura kvarc. Za grupu broj 2 Rose Quartz ili Rosenkvarc. I za grupu broj 3 ovaj Pink Aura kvarc. Daću vam malo vremena da se intuitivno opredelite za svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem karata. Krećemo lagano. Pozdrav za grupu broj 1. Vi ste odabrali kartu The Observer, posmatrač. Mislim da postoji realna šansa da budete primećeni u narednih 48 sati, dakle primećeni na poslu. Neko će primetiti da se trudite, neko vas posmatra, mislim u najboljem onom smislu, dakle ne u smislu nekog ko vas progoni, uhodi, ne, ovo znači da ste viđeni, da ono što radite, da se to primećuje, da ne radite nešto uzalud, da se ne trudite uzalud i da će biti fantastičnih rezultata. Možda će vas neko pozvati na saradnju, možda ćete dobiti povišicu, ovo je prilika da vas neko primeti konačno, da postanete vidljiviji u onome što radite i da za sebe recimo stvorite neke najbolje poslovne uslove. Ovo je poziv na saradnju, ovo je angažman u najavi. Hajde da vidimo šta je još za grupu broj 1. Novi pravac. Novi pravac. Mislim da grupa 1 zaista ima šansu da se sada nekako možda i preusmeri. Dakle, ovaj poziv, neko ko vas posmatra, neko ima na umu saradnju sa vama, neko želi da iskoristi vaše talente, vaše umeće, to što fantastično umete da radite. I to će biti, da kažem, obostrana neka dobrobit. Vi konačno imate priliku da materializujete te svoje talente, neko ima priliku da nađe fantastičnog saradnika, da uspostavi neku finu saradnju i kažem, ovo je obostrano zadovoljstvo i vrlo, vrlo produktivna saradnja pred vama. Mislim da ćete odjednom, ako ste do sada planirali nešto, ako ste razmišljali u jednom, ako ste bili fokusirani na jedan cilj, ovo je neka nova mogućnost, ovo je nova šansa, nova prilika, pa ćete planirati nešto drugo. Vidim da možda i preusmeravate svoju pažnju. Da. U kontekstu ljubavnih odnosa i ljubavnih dešavanja vidim da vas je neko primetio. I možda ako vam je jedna osoba na umu, ako vam je srce kod jedne osobe, ne uspostavlja se nikakva veza, ako patite zbog nekoga, evo je ljubav iza ćoška, ovo je fantastična prilika. Možda je neko u vašem komšiluku, neko sa kim se susrećete, možda ne primećujete baš tu osobu, ali ova osoba primećuje vas.
na način da baš onako skrećete pažnju, da razmišlja o vama i da sledi neki, da kažem, kontakt, sledi neki razgovor pri narednom susretu. Vidim udvaranje i vidim da će vam prijati to udvaranje. Sa druge strane, kažem, ovo je neka fantastična poslovna ponuda, kao da nekoga fascinirate svojim umećem i svojim talentima i svojim veštinama i svojom produktivnošću i svojom vrednoćom i neko želi da se sa vama udruži u poslovanju. Vidim da imate, da ste na nekoj pauzi, da ste možda na nekom stand-by-u, da je došlo do nekog zastoja i kao da već čekate možda neki pravi trenutak da nešto pokrenete, jer kažem, usmereni ste i fokusirani na jedan cilj. Ovo što dolazi potpuno će vas preusmeriti i vidim da preuzimate inicijativu, vidim da ste aktivni, vidim da odmah krećete sa poslom. Tako da vi imate sad priliku da nešto konačno realizujete i sa nekim da se udružite. Grupa broj 1, samo da... Da, ovo je novi neki cilj pred vama. Ovo je neki viši cilj. Znači, o ovome možda niste razmišljali, ali ovo je šansa i prilika da se u nečemu i usavršite, da ponovo aktivirate neke svoje želje, neke svoje aspiracije i ambicije. Možda ste se, ne znam, prilagođavali nekim okolnostima, možda ste malo spustili kriterijume, ali vidim da vam se vraća ova aspiracija, jer imate šansu i priliku da krenete na to neko, da kažem, usavršavanje stručno ili da idete za nekim višim ciljem. Ali da, imajte na umu da sledi neko posredovanje, da to što vas... Mislim da grupu 1 plaši, kao da strahujete možda ili od neuspeha, ili strahujete od toga šta će neko reći, možda malo imate tremu i možda se malo povlačite u sebe, možda ne želite da budete toliko vidljivi, da ne želite da budete u prvom planu. Međutim, vi ste svakako u prvom planu. Znači, neko vas je uočio kroz ono što radite, privlačite dosta pažnje. Mislim da će još više pažnje biti na vama, pa vidim da je ovde potrebno i prilagođavanje u tom smislu. Da, ovo je takva produktivnost i tako sad kreće da se menja finansijsko stanje kod vas, finansijska situacija. Dakle, vi svojim radom, svojim veštinama, svojim trudom ovde zarađujete i ozbiljan novac. Da, vidim da ćete sebi priuštiti ovde jedan lep život, ugodan život. Da li je ovo neka kućica u cveću o kojoj ste maštali? Mislim da ćete sad moći to i da realizujete, jer, kažem, postoji šansa da sa nekim iskomunicirate u narednih 48 sati. Neko vas je primetio, neko primećuje vaše talente, vaš trud i rad i želi da sarađuje sa vama ili želi da vas angažuje. Taj posao vam donosi priliku snova. Kasnije, naravno, ne u 48 sati, ali kroz ovu saradnju imate ozbiljnu šansu da nekako promenite svoj život. Naravno, na bolje. Prevazilaženje prepreka, šta god da su prepreke do sada bile. Da, vidim da vas je možda neko doveo u zabludu ili kao da ste posustali u nekom trenutku, pomislili da nemate dovoljno snage, da posjedujete dovoljno veština, znanja za nešto. Međutim, to nije tačno. Mislim da se menja i percepcija ovde, vaša percepcija o tome, znači šta možete, šta ne možete. Prosto postajete nekako samouvereni kad stigne ova ponuda, kad stigne ovaj poziv ili pohvala. Mislim da je ovo i jedan ozbiljan podstrek. Ovo su i neke srećne okolnosti, iznenada. Dakle, mislim da ovo dolazi kao neka srećna okolnost. Sreća vas prati u ovoj situaciji. Mislim da
šta god da je prepreka u ovom trenutku, vi mislite da to ne možete da prevaziđete, ali prevazilazite. Jer taj jedan poziv, ta ponuda, ta možda preporuka menja sve. I ovo bi bilo čitanje za grupu broj 1. Pišite mi u komentarima šta vam se to lepo dešava. Ja vam želim svako dobro. Pozdrav za grupu broj 2. Vi ste birali kartu transformacije i eto, to se upravo dešava u narednih 48 sati. Nekako menjate kod sebe možda, osjećate neku promenu, osjećate možda i neki uticaj iz polja, možda se nešto oko vas, možda se okolnosti menjaju i utiču direktno na vas i vaše odluke i vaše raspoloženje i kao da menjate možda način komunikacije u poslu, u ljubavnom odnosu. Ja vidim da jedan ljubavni odnos doživljava transformaciju, dakle ako nije štimalo, to se menja, vidim da se uspostavlja novi nivo odnosa, dobra komunikacija, dolazi do usaglašavanja, dolazi do kompromisa. U poslu takođe vidim da kreće odjednom nešto na bolje, kao da je bilo nekog zastoja, jer ovdje imamo i tu karmičku osmicu, taj broj govori upravo o tom nekom zastoju, o nekom prelaznom periodu, o prepreci koja se nekako sama od sebe na kraju i reši, zahvaljujući vašoj upornosti i mentalnoj snazi i veštinama na kraju krajeva. Hajde da vidimo još poruka za grupu broj 2. Imam utisak da se konačno neki teži period završava. Da, ovo izlazite iz nekog tamnog, mračnog perioda svoga života i tako se možda i osjećate trenutno ili duže vreme, kao da ste malo demotivisani, a imate mnogo toga da ponudite. Vidim da ste jako kreativni, da nekako gušite taj svoj talenat ili, ne znam, sputavate sebe. Možda ste zapostavili neki svoj talenat, možda ste se preopteretili nečim pa ste zapostavili tu svoju neku stranu, kreativnu. Kao da ste izašli iz balansa. Ali evo, opet imamo tu osmicu i to je progres. To je neko duhovno buđenje, to je osvešćivanje onoga što vi jeste. Kao da dobijete neku iznenadnu moć ili, kažem, inspiraciju, želju da stvari preokrenete, da preuzmete kontrolu nad nečim, da preuzmete sudbinu u svoje ruke. Da, vidim da ste vrlo aktivni, vidim da odlučujete da preuzmete, kažem, neku inicijativu i da konačno shvatate da sve zavisi od vas. I ova neka situacija, od vašeg angažmana, od vašeg pristupa, od vaše volje, vi pronalazite ovde rešenje, vi pronalazite ključ, u vama se rađa ideja, da. U vama se rađa, vi krojite svoju sudbinu, vi odlučujete o nekom toku, o nekoj realizaciji. Always connected. I ovo je isto karmička neka pravda, kao da se nekako sad sve vraća, kao da ćete dobiti konačno odgovor univerzuma za ono što ste dobro uradili. Prosto postoji taj neki reciprocitet. Drugo, vidim da su važne neke konekcije u narednih 48 sati, kao da se povezujete sa nekim fantastičnim ljudima i oni vam nekako vraćaju motivaciju, baš konkretno za ovo što radite i čime se bavite, da. Jer vi ste nešto započeli, vidim da su ovo ozbiljni temelji koje ste postavili i vreme je da izgradite tu svoju priču, konačno je vreme za ekspanziju. Ali vreme je da odlučite da je to ono što vi želite i da vi to možete. Ponovo postajete svesni ovde svoje moći, svoje snage, svoje harizme na kraju krajeva. Mislim da ste jako, grupa 2, izuzetno harizmatična, privlačite mnogo pažnje, na neki način kao da ste, eto, i influencer. U pravom smislu te reči možda se bavite upravo tim poslom, gde su komunikacije bitne, gde je komunikacija ključna, ali konačno
vas ljudi čuju, konačno vas ljudi vide, konačno vas primećuju, konačno izlazite iz neke senke, iz nekog zapećka, iz nekog ćoška, oslobađate se i tog možda nekog straha, vraća vam se samopouzdanje. Vidim da postajete baš produktivno, ovdje vam se nešto duplira. 2 posla, 2 kuće, 2 adrese, 2 izbora, ravnoteža, podrška neka sa 2 strane, saradnja, ali sve nekako dolazi u balans. Da, ovdje imamo vašu razboritost, vašu inteligenciju, mislim da ste dugo ovdje radili na nečemu, da ste dugo o nečemu razmišljali, da ste prostudirali. Evo inspiracija koja se vraća, ne samo inspiracija, nego prosto ta vaša unutrašnja snaga. Ulazite u jedan novi ritam, poslovni ritam. Vidim više posla, vidim više angažmana, vidim više aktivnosti i tome se prilagođavate, ali toliko ste, da kažem, inteligentni, toliko ste mudri i umećete da rasporedite ove obaveze i da se dobro organizujete. Vraća vam se volja, svakako. Vraća vam se volja ako je nedostajalo motivacije, ako je nedostajalo volje. Vidim emocionalnu neku prazninu i nezadovoljstvo. Eto, to je dovelo do tog nekog disbalansa. Zapostavili ste malo svoj posao, svoju karijeru. Vraćate se u prvobitno neko stanje. Da, vidim da niste računali na nečiju neiskrenost. Vidim da niste računali možda na neku jako loše ponašanje konkurencije. I sa tim je trebalo da se nekako izborite. Ali kažem, do vas je, do toga kako se postavite i mislim da nekako stajete ponovo hrabro na svoje noge, da se možda suprotstavljate i to nekom strahu i odlučujete, ne znam, da se baš onako fokusirate na cilj, da prevaziđete ta neka lična nezadovoljstva i to što vas je pogodilo lično i da se zaista samo fokusirate na cilj koji ste sebi postavili, jer ste taj cilj zapostavili umeđu vremenu. Ovo je kao da se vraćate u stabilan period posle nekog potresa, posle nekog haosa, posle neke možda za vas stresne i malo onako, da kažem, dramatične situacije. Ali vraćate se sebi, to je najbitnije. Potpuna transformacija, nešto se dešava, kao da saznajete nešto važno, kao da vi postajete nekako otporniji na nešto, na neku nepravdu, na nešto što vas muči i ovdje je mentalna snaga naglašena, ovdje je optimizam naglašen, prosto menjate percepciju. Vi donosite odluku da nešto promenite, da stanete na put nečemu, da nešto prekinete. Da, ovo je disciplina, nova disciplina, pardon. Vidim da vi sebe disciplinujete, vi sami sebe kuražite. Jer dosta ste toga već nekako poneli na svojim leđima, dosta ste toga vi ovdje i žrtvovali zarad nekog mira, zarad nečega što bi trebalo da funkcioniše, pobjeda, eto. Pobjeda na kraju, zaista ne na kraju, nego ovo je tek početak. Vi uspostavljate neki novi tempo u poslu i u ljubavnom životu. Mislim da preuzimate kontrolu. Ovo je svakako vaš uspeh. Prevazilaženje neke situacije i zaista ćete se osjećati kao pobednik u ovom nekom vašem, na ovom životnom vašem nekom putu ili životnoj situaciji. Trijumf za grupu broj 2 u narednih 48 sati, možda će ovo biti neke fantastične vesti, da se nešto konačno pokreće i to je taj neki vetar u leđa koji dobijete. Vidim boost samopouzdanja i vidim da ćete iskoristiti da ćete vi iskoristiti tu šansu i priliku, da se nećete fokusirati na nešto što je negativno ili na nešto što vam nedostaje u ovom trenutku da biste uspeli. Naprotiv, koristite sve što imate sad u ovom trenutku na raspolaganju, potpuno nekako drugačije, bistrije razmišljate.
I ovo je ta vaša mentalna snaga, ovo je snaga volje i mislim da zaista shvatite da možete mnogo toga i da manifestujete tako što ćete promeniti mindset. Grupa 2 menja mindset u narednih 48 sati i postiže ozbiljan uspeh. Postižete svoj cilj. Želim vam mnogo sreće. Ovo je bila poruka za grupu broj 2. Pozdrav za grupu broj 3, vas koji ste odabrali ovu kartu Flower Spirit. Ovo je neka nežna, romantična veza koja otpočinje, moguće da otpočinje u narednih 48 sati, možda ste sa nekim već uspostavili fin odnos, ali ovo je produbljivanje odnosa ili neko fino poznanstvo. Možda se jedno prijateljstvo onako preinačuje u ljubavni odnos. Neko vam se otvara emotivno. Vidim zbližavanje u okviru postojećeg odnosa. Možda donosite odluku da pređete na sljedeći nivo, možda želite da otpočnete zajednički život ili da ozvaničite odnos ili da se posvetite potomstvu. Ovo je jedan lep susret koji će možda na najpozitivniji mogući način uticati na vas lično. Da li u kontekstu vašeg nekog napretka u poslu ili generalno, ili će to biti jedno fino prijateljstvo za ceo život. Vidim da je jedan važan kontakt u narednih 48 sati. Neko vam možda pomaže u nečemu. Vidim da vam je neko privržen, vidim koliko vas neko voli, koliko vas poštuje, vidim da će se to pokazati i praktično u 48 sati. Neke lepe vesti od najbližih, znači ovo može da bude vaš prijatelj, može da bude član porodice, može da bude vaše dete konkretno, će vas obradovati. Grupa 3, moguće da su neki od vas umetnici, umetničke duše, kreativci, vidim da radite na nekom svom projektu brižljivo, pažljivo, s mnogo strasti i ljubavi, vidim da ste srce dali prosto tom, da ste potpuno sebe dali tom projektu i kao da je sad vreme da taj projekat zaživi, da ugleda svetlost dana. Jednostavno vidim da se nešto pokreće, da nešto cveta konačno, da se nešto budi i da vam to donosi veliko, veliko zadovoljstvo. Da vidimo šta još. Da, ovo su kontakti, kao što sam rekla, komunikacija i povezanost sa nekim, privrženost. Promjena godišnjih doba. Mislim da kod vas konačno dolazi proleće. Nakon nekog zatišja, nakon nekog mira. Abrakadabra znači dok izgovaram, stvaram. Mislim da se ovdje pokreće vaš kreativni potencijal. Da birate ovdje pravac, vi mijenjate pravac i odlučujete o sljedećem koraku. Mali trijumfi, ali ovo su upravo te neke radosti života, svakodnevnog života. Pronalazite zadovoljstvo. Mislim da ovdje prevazilazite i neku konkurenciju u poslu ili privatno. Nema više kod vas neke opasnosti, eliksir života. Da nema više opasnosti od nekog gubitka, od nekog neuspeha, nema neizvesnosti, to vidim. Vidim potpuni osjećaj sigurnosti u ono što radite ili u neki odnos i vidim u vama snagu, ogromnu motivaciju. Vi osjećate da ste iznad nečega, iznad neke situacije, da prosto vladate nekom materijom. Vidim izuzetno povoljne vesti, neki odgovor dobijate koji će vas pokrenuti na svim
mogućim nivoima. Jednostavno ćete prodisati. Vidim ovdje neki preporod, tako se osjećate preporođeno. Ako ste zapostavili sebe malo, ako ste zapostavili svoje zdravlje, vidim da se bavite sa sobom, da negujete sebe, možda krećete na nekakve tretmane, možda počinjete da vodite više računa o ishrani, jednostavno o svom zdravlju. Ovo je isceljenje. Da. Grupa 3 je toliko osjetljiva, senzitivna. Mislim da ste prošli kroz neke teške momente, neke gubitke, da je bilo prilagođavanja, mnogo toga ste izdržali. Možda ljudi kad vas vide ne bi rekli da biste vi mogli to, da ne znam, da podnesete tako neku situaciju, ali vi se ovdje dobro držite. Mnogi možda na vama ne vide kroz šta prolazite, jer vi imate taj pozitivan stav, možda i to situacija, možda i to slučaj sa vama, da prosto se to ne vidi na vašem licu, da ste uvek raspoloženi, da ste uvek pozitivni, a iznutra imate lomove. Prosto vidim da se sada i iznutra kod vas nekako to menja, da dolazi radost, dolaze, kažem, neke lepe promene koje će doneti, eto, novu radost, novu motivaciju, smeh, osjećaj nekako celovitosti, ispunjenosti, da ovo su neki blagoslovi. Pazite, ako priželjkujete trudnoću, vrlo verovatno, znači da su naredni 48 sati ključni za neke iz grupe broj 3, specifična poruka, ili za neku realizaciju vašeg projekta. Ako radite na nečemu mukotrpno, ako ćutite o tome, ako prolazite kroz ozbiljne nekakve turbulencije, prepreke na tom putu, vidim da taj teret izlazi i da se oslobađate tog tereta, ulazite u mirniji period, u period, kažem, stabilnosti i mira, kada ćete moći da radite i stvarate u miru, oslobođeni. Jer, kažem, ovdje ste dugo u nekom nezgodnom položaju, kao da vas je neko ćušnuo u taj nezgodni položaj i sad tu nešto kao trpite, a morate sve vreme da se prilagođavate, da radite, da se ne vidi na vašem licu, da ste nezadovoljni i tako dalje. Tog tereta se oslobađate u narednih 48 sati, jer dolazi fantastična prilika kada ćete vi konačno moći da se osmehujete i da se tako osjećate iz polja i iznutra. Da vam srce propeva. I vidim tako neki boost entuzijazma i radne energije, pokretačke energije, te neke volje u vama. Jer, kažem, do sada je to nekako bila i vaša fasada, samo ste vi znali kako vam je iznutra. Ali sada se usklađujete sami sa sobom. Evo je inspiracija, ovo je progres. Moguće da se povezujete sa nekim ljudima preko društvenih mreža na daljinu, vidim neku bitnu komunikaciju i kontakt, neku vezu na daljinu, vidim da se tu uspostavlja harmonija, da se napreduje u tom odnosu, da li je to poslovni odnos ili neki lični. Ali svakako vidim da izlazite iz neke teške faze, iz neke mučne faze. Ovo je i isceljenje faktički za grupu 3. Da. Te vesti će biti fantastične u narednih 48 sati. Vidim da vas one podižu, vidim da vas motivišu. Vidim da ste puni nekih ideja, radnog entuzijazma, nešto će vas tako obradovati, nešto će vam dati snagu, da pregurate to konačno, da izdržite i da prevaziđete. Evo, plodnost, obilje, karijera, možda ćete imati neki novac na raspolaganju, ali kažem, ovo je i začeće eventualno ili progres u ljubavnom odnosu. Dokument, kontakt, izraz nekog poštovanja ili ne znam, kažem, dobijate neki glas, ovo je tako pozitivan glas, imamo sreću, iznenađenje, ovome se ne nadate se ovakvom odgovoru, ne nadate se ovom pozivu, neko ili nešto vam vraća osmeh na lice, volju i motivaciju, to vidim.
Protection from a powerful friend, zaštita od moćnog prijatelja. To je ta neka prijateljska možda urgencija, ili se sa nekim zbližavate ili imate konačno nekoga ko će vas u nekoj situaciji podržati, zaštititi, možda je ovo neka važna preporuka za vas. U svakom slučaju neko će se pokazati, neko pokazuje koliko vam je privržen, koliko vam je odan, neko vam pokazuje koliko vas poštuje i ceni u narednih 48 sati i vidim da ćete zbog toga biti presrećni. Vidim da odjednom, dobijate volju, da vam se vraća volja, da vam se menja raspoloženje, postajete produktivniji. U svakom slučaju, nakon ovih 48 sati, vi ulazite u jedan miran životni tok. Prevazilazite ovo neko svoje stanje, vidim okrepu, vidim isceljenje i novu motivaciju, novu energiju. Sada ste spremni da procvetate, grupa 3, i ja vam želim mnogo sreće. Ovo je bila poruka za vas.